Nismo mi važni, nego poniženi, obespravljeni čovek kome oduzeta moć govora, pravo na suze i pravo da ne da što je njegovo najsvetije. Izvolite. Slušaj, tražit ću ti još jedno, ali ti mi ne daj. Važi? Važi. Ajmo se. Meni treba muškarac! Ne treba mi muškarac! Tako mi je rekla! Kaže, neću muža, samo mi on treba da ga nosim na grbači. Sada ću da odgajam dete. Ne vrti se sve oko tebe, kaže mi ona. Ne pohvati se, draga moja. Vidite kako se vrti. Jer ja gde god da sedem, naiđem na sebe. Šta da kažem, izuzetno zadovoljstvo, vidim da je ljudima prijala ova predstava njihova, znači naročito nama glumcima koje smo videli malo tako, pa vidimo sebe u predstavi, tako da je lepo, bilo izuzetno zadovoljstvo. Tekst je na mene ostavio snažan utisak. U početku me je podsjetio neverovatno na Koljadinu kokošku, međutim što je predstava više odmicala, videli smo jedan snažan autorski tekst i jesmo zaista videli, doduše u nekim momentima malo patetičan, ali u velikoj meri stvaran život u pozorištu, onakav kakav je danas u većini naših provincijskih pozorišta i jeste to negde naša stvarnost i jeste zaista to da u pozorištu ne može da opstane dugo onaj ko to ne voli, jer nema finansijsku satisfakciju i ostaje nam svima zaista da se nadamo da taj autoput negde postoji na domak nas i da će on osvetliti negde naše pozorišne puteve.